Na osnovu uredbe vlade Srbije 16. oktobar bio je rok za podnošenje prijava vlasnika nelegalno izgrađenih objekata za privremeni priključak na komunalnu infrastrukturu, odnosno struju i vodu. U toku je obrada pristiglih zahteva, kaže za televiziju Pirot načelnik odeljenja za urbanizam, stambeno-komunalnu delatnost, građevinarstvo i inspekcijske poslove Bojan Pešić. Mi smo u tom periodu primili 90 zahteva, obzirom da je vrlo striktno rečeno u uredbi da se odnosi samo na porodične stambene objekte i stanove kojima se rešavaju stambena pitanja podnosioca zahteva. Određeni broj zahteva smo odmah odbili, obzirom da se radi ili o vikend objektima ili vlasnici imaju već neke druge nekretnine u vlasništvu, znači nekih 20 zahteva odbijeno. Do sada smo 12 zahteva prosledili javnim preduzećima, znači radi se o objektima koji ispunjavaju uslove i relativno brzo ćemo i ostale zahteve obraditi i proslediti, naravno, ako ispunjavaju uslove naši sugrađani nadležnim javnim preduzećima, a ukoliko ne, oni će dobiti obaveštenja ukoliko je zahtev odbijen ili ukoliko imaju dopunu, ukoliko je nepotpun zahtev, da u što kraćem roku dostave dokumentaciju da bismo prosledili javnim preduzećima. Privremeni priključak na komunalnu infrastrukturu važi do okončanja postupka ozakonjenja, dodaje Pešić. Ovde se radi o objektima koji su, kažem, vrlo bitni za rešavanje stambenih pitanja, iz nekih razloga još uvijek nije završen postupak ozakonjenja i kažem, ponavljam, privremeni priključak do okončanja postupka ozakonjenja. Svi ovi, kao što ste rekli, koji su odbijeni, će kroz redovan postupak ozakonjenja ozakoniti svoje objekte i onda izvršiti priključak na komunalnu infrastrukturu. Novog produženja roka neće biti, kaže Pešić. Vlasnici nelegalnih objekata moraju podneti zahtev za ozakonjenje svojih objekata.